na napore koje čini oko finansiranja košarkaškog kluba Pirot i uopšte celokupnog sporta. Ja mislim da smo mi jedno od zdravijih društava u gradu, da racionalno trošimo sredstva i da se ovde zna svaki dinar gde se troši. To izražavaju i košarkaši i treneri, mada ima u određenim trenucima nekog malog nezadovoljstva, ali to nastojimo da rešimo i nadam se da će ovaj sastav upravnog odbora u daljem radu još bolje rukovoditi klubom. Hvala.